Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u video u kome pričamo o najboljim vježbama za gornji deo tela. Kao što smo pre neki dan obradili temu donji deo tela, gde smo pričali o dva osnovna pokreta, čučnju i mrtvom dizanju, i onda naravno pomoćnim vježbama koje će da pomognu da sva ta velika mišićna masa radi kako treba, bude stabilna i bude funkcionalna. Danas pričamo o gornjem delu tela, odvajamo važno od nevažnog, pričamo o tome kako da napravimo funkcionalno telo koje je bezbedno od povreda, koje dobro funkcioniše, koje je u balansu, i naravno kako da podesimo sebi trening tako da otklonimo nedostatke, kako one funkcionalne, što je važnije, tako i one estetske, što često ima veze jedno s drugim. Tako da ostanite do kraja ovom videu, trudit ću se da sve bude koncizno. Kako smo u onom prvom videu pričali o osnovnim modalitetima kretanja za donji deo tela koji su prepton i čučanj, u ovom videu pričamo o guranju i vučenju, zato što su to osnovni modaliteti koje radi gornji deo tela. Naravno, imamo mi još hiljadu drugih pokreta, ali ovo su pokreti koji zahtevaju najviše stabilnosti, funkcionalnosti i balansa, koji ubedljivo najviše mišićne mase koriste, i onda kad postavljamo trening, radit ćemo prvo to, ostavit ćemo ih kao broj 1 u prioritetima, zato što bez toga realno nema ozbiljnog treninga za tu grupaciju celu, a onda kada postavimo to kako treba i kad znamo kako ćemo trenirati, kako ćemo da baziramo svoj glavni deo treninga, onda ćemo da pričamo i o izolacionim vežbama, da jednostavno nadoknadimo ono što nam nedostaje i ono što nam treba. Kada pričamo o gornjem delu tela, osnovno je znati da kao i za donji deo tela, kada pričamo o stabilnosti, mi kažemo lumbalni deo kičme treba da bude postojeći, znači treba da imamo ovu krivinu, ne sme da se dešava ovo. Isto tako za gornji deo tela imamo stabilnu poziciju gde su ramena nazad i dole, brada skroz nazad, i to je to. Ovo je stabilna pozicija. E sad, kako mi izlazimo iz te stabilne pozicije? Tako što nemamo dovoljno snage, da li u osnovnim motorima ili u nekim sporednim mišićima, da ostanemo ovako, i naša smartphone postura, nešto što treniramo ceo dan, nas oslabljuje, menja dužinu mišića, i onda mi jednostavno, tako što treniramo ceo dan ovo smartphone posturu, mi postajemo jako dobri u ovom. I onda, kada se uhvatimo za nešto da ga povučemo ili hoćemo da gurnemo, mi opet sebe hoćemo da vratimo tu posturu, i prvo što odreaguje su trapezi. Dakle, trapezi se skupe, glava ode napred. Ovo je pozicija iz koje mi ni ne guramo, ni ne vučemo dobro, ali možemo jako dobro da zeznamo tetivu bicepsa. I kad pričamo o toj neutralnoj poziciji gornjeg dela tela, ona je osnova da bi svi mišići bili korišćeni onako kako treba da ih koristimo, dakle na pravoj dužini, i da pravi mišić koristimo za pravu aktivnost. Što na primjer znači da na benču, ukoliko bih ja pustio da mi ramena odu ovde gore, u opasnosti bi mi bili pre svega deltoidi i tetive bicepsa, zato što bi to izgledalo ovako, a veća mišićna masa, funkcionalnija za to guranje, pektoralisi, grudni mišići bi ostali neiskorišćeni, i to je ono prvo čemu treba da se posvetimo. Dakle, da ne idemo prejako na neke kilaže ili na neki broj ponavljanja, nego da se fokusiramo na jednom ponavljanju, 10 ponavljanja, 5 serija po 10, imamo tu neutralnu poziciju, isto će se odnositi na vučenje, vidjet ćete, ali eto, kada imamo tu osnovu, onda znamo da smo dosta bezbedni i da imamo perspektivu da jako dobro napredujemo. Kada pričamo o vežbama vučenja i gurenja kao osnovnim modalitetima, mi u suštini želimo da vučemo iz svih pravaca i da guramo u svim pravcima u kojima smo funkcionalni, da bi svi ti mišići kao glavni motor ili kao sporedni motori, stabilizatori, radili dobro. I tako ćemo sada da krenemo sa vežbama guranja u svim pravcima. Imamo dakle bench, o kojem ćemo prvo pričati, zatim strict press, koji je također merilo snage gornjeg dela tela neviđeno, čak i ono celog tela, što moraš da se uzemljiš dole za razliku od benča gde imaš podršku. Pričat ćemo i o propadanjima, i eto, reći ćemo malo kako angažujemo mišiće, koje mišiće angažujemo i tako dalje. Opala, da uradim jednu pa onu. Primorne motori za guranje su
pectoralis ili grudni mišići, pectoralis major, veliki grudni mišić koji je ovako, i pectoralis minor, nešto manji, i kače se nešto više gore. Kako ćemo mi njih da angažujemo u suštini? Zašto su oni primarni motori za guranje? Zato što mi njih angažujemo ovako, zato na primjer razlačenje kao sporedna vežba dosta ima smisla, ali opet, ove glavne vežbe uključuju dosta mišićne mase, tako da mi, osim pectoralisa, guramo i deltoidima, mišićima ramena, guramo i tricepsima koji su zaduženi za ekstenziju lakta i još nekim mišićima, i ovi svi mišići moraju dobro da rade. Ako imamo neki koji radi nešto slabije, kod mene je to u ovom trenutku deltoid, onda ćemo verovatno u nekom trenutku biti u situaciji da ne možemo da ostvarimo pun potencijal svog guranja. Kada pričamo o pravilnom izvođenju benča, ono što pre svega treba da znamo jeste da treba dobro da smo uzemljeni nogama, a ne da se precvikujemo u struku, zato što onda nit smo stabilni, nit možemo da iskoristimo taj takozvani leg drive u rađenju benča i jednostavno to nije dovoljno funkcionalno. Ova vežba stvarno treba da uključi cijelo telo, tako da prvo što želim jeste da imam dobru distancu od zadnjice do nogu i da kad legnem nazad mogu da se podkopam i da na neki način sebe guram malo na nazad. Ono što je s tim u vezi, kada guram nogama na nazad, lopatice treba da upakujem skroz u sklup. I onda kada ću raditi bench, neću sebi da dozvolim da idem dalje od ovoga. Iako mogu, pazite, meni sada ako lopatice ispadnu od pozadi, ja mogu da stignem do ovdje. Ali to je već nešto drugo, to će da angažem deltoide, tetive bicepsa, neće biti ni stabilno ni dobro i ne možeš na taj način da ojačaš. Dakle, prva stvar, uhvatiš se i staviš lopatice skroz uz bench, to je veoma važno. Kada podigneš šipku, verovatno da ćeš videti hvat koji je nešto širi od ramena i ugao laktova otprilike po 45 stepeni u odnosu na sebe. To je jako bitno kod svih vežbi guranja, da znaš pod kojim ćeš uglom da držiš laktove. Zašto je to bitno? Zato što ukoliko su ti laktovi preuski, verovatno ćeš više da guraš tricepsom. To nije dobro ako želiš da pogodiš grudi, naravno, takođe opasno je malo za tetivu bicepsa. Dok ako su laktovi preširoki, onda ćeš verovatno nešto više da pogodiš deltoid, opet ne iz idealne pozicije za njega. Tako da treba naći taj dobar ugao, dobar raspon ruku i šipka bi trebalo da ide po dijagonali ruke. Dakle, ne ovako pa da ti lomi zglob, nego da ide po dijagonali. Bacite pogled sad. Dakle, prvo ću da uvučem lopatice, da se uzemljim nogama, da uzmem dobar hvat, da dignem šipku i onda polako da je spuštam sa laktovima po 45, negde na sternum, a kad guram, šipka će mi biti iznad sredine grudi. Znači, šipka ne ide pravo gore-dole, nego zahvaljujući celom tom uzemljenju ide polako na nazad. Sad koja frka može da se desi? Ovako kako guraš benči, recimo nemaš snage da izguraš. To bi trebalo da se manifestuje tako što ostaješ u stabilnom položaju, kao što smo rekli, ramena su nazad i dole, brada je obučena i ti jednostavno ne možeš da gurneš kada ne možeš. Dok s druge strane, ako nisi stabilan, verovatno da će jedna ruka da uradi ovo, ili ako nisi uzemljen nogama, jedna noga će da se digne i sve to nekako ne ide u onom pravcu u kojem mi želimo da idemo. Iako, na primjer, trenutno možda možeš da podigneš više kila, ali na duži rok bezbednost mnogo manja, a i mnogo ćeš lakše da dostigneš plato nepravilnim pokretom, dok ako je pokret pravilan, funkcionalan, ako ga pratiš dobrim pomoćnim vežbama. I kada pričamo o benču, mi podrazumemo benč sa šipkom, jel tako, zato što je to neka osnova, ali ništa manje važno nije da pričamo o benču sa bučicama, zato što pre svega, glavna prednost svega toga je što svaka strana radi za sebe i onda ne samo ti mišići pokretači koji su s jedne strane jači i funkcionalni, s druge možda nisu, nego i kor se trudi sve snage da to stabilizuje, da ispravi te nepravilnosti, a uz to i zglobovi nešto bolje funkcionišu u tom položaju, zato što nas bench negde fiksira u jednoj poziciji, dok ako imamo bučice, svaka ruka radi za sebe i koristi onaj idealni ugao koji nam u zglobu najviše odgovara. I ono što je mnogo važno u ovoj priči, pogotovo kada se radi sa bučicama, jeste da na kraju pokreta forsiramo kažiprst, zato što mnogi izgube to iz vida i negde uključe neki drugi mišić, pogotovo na kraju pokreta, a baš taj trenutak na kraju treba da ima najveću povezanost mozga i mišića i da jednostavno gurneš kažiprstom i
stisneš grudi, jer kao što smo rekli, grudi su orijentisane odavde na ovamo. Tako da u suštini njima to razvlačenje jako odgovara i onda samim tim to skupljanje na kraju pokreta ima veliki uticaj. Drugi pravac kada je guranje u pitanju je guranje na gore. Taj modalitet je jako važan zato što mi u onom modernom smartphone načinu života jako retko uopšte dižemo ruke iznad glave. I to onda rezultuje time da mi postanemo onako malo ramenima unutra, mišići dobiju tu neku drugu dužinu, a i naš kor se skrati. I onda mi bukvalno da bi digli ruke iznad glave, mora i kor da napukne. To ćete vidjeti ako dignete ruke pravo ka nebu, a rebra vam štrče, to znači da niste dovoljno mobilni, da niste dovoljno funkcionalni, da niste dovoljno često dizali ruke iznad glave, što ne valja. U ovom modalitetu kretanja, kao primarne motore želimo da koristimo grudi, ali i ramena. Dok je kod benča to mnogo više na grudi, tako da evo, bacite pogled malo kako to izgleda. Dakle, ja ću da uhvatim tu širinu malo širu od ramena, da se podvučem po tegi, da zglob ostavim ravno. I kako se to dogodi, šipka će da mi bude ispod brade i probat ću da je gurnem ravno na gori, da se otvorim u grudima što više, jer ta pozicija otvorenih grudi će u suštini da mi dozvoli da ja malo više guram grudima nego što ću da guram ramenima. I uz to jedna mnogo bitna stvar jeste da do ove tačke, od zemlje do ove tačke, ja želim da budem spomenut. Bukvalno da se stisnem, da mi je stomak stisnut kad guram, a ne da puknem u donjim leđima, zato što je to opasno i za leđa, ali nije stabilno nikad. Bacite pogled. Ravne ruke, šipka ispod brade, stisu sam se i sad kad guram, pomeram glavu, vraćam je, zaključavam izlet i to je to. I uvek sam u ovoj poziciji. Nemojte raditi ovo, nemojte to mešati sa prednjim čučnjem, to nam ne treba. Šipka je ovde, grudi su otvorene i idem na gore. I sad, zašto je ovo bilo mjerenje snage gornjeg dela tela? Zato što jednostavno opet moraš da koristiš cijelo telo i meni se to jako sviđa. I za razliku od benča, da imaš podršku za lopatice gde treba da guraš u odnosu na benč, ovdje treba da guraš samo u odnosu na sebe, tako da moraš da budeš stabilan, funkcionalan čovjek da bi stvari radile dobro. U ovoj priči također jako smisla ima da se gura bučicama i vidjet ćete i sami koliki je to problem i koliko je problem ostati simetričan kada guraš tako iznad glave stojeći. Pozicija bučica će biti ovakva, dakle tu nećemo koristiti ovaj hvat za bučice nego ovaj. I opet se samo trudimo da smo stisnuti tog stomaka i da on ne menja dužinu, pogotovo kada radimo to jer ne moramo da otvorimo tu poziciju glave, nego da smo stisnuti tog stomaka, da guramo i to je to. Na početku pokreta mogu malo od stomaka na gore da uredim hiperekstenziju, da se otvorim, da omogućim grudima da gurnu malo više. Najčešće greške kada je potisak iznad glave u pitanju, naravno možete da naslutite prilikom ove prve priče šta sam vam rekao, dakle kor ne sme da puca nikako, ne smeš da se osloniš na svoj L5S1 zato što je to osnovni problem. Druga stvar, šipka ne bi smjela da zaobilazi bradu, ne bi smjela da zaobilazi glavu i ne bi smjela previše da legneš nazad pa da skroz guraš grudima, zato što je to opet opasno sa druge strane. Zglobovi, rekli smo, treba da budu ravni, ovo je pozicija u kojoj je zglob dobar i jak. Ovo baš i nije. Treba gurnuti šipku do kraja, završiti pokret i u nekim pomoćnim vežbama ćemo malo i da popričamo o tome zašto je važno raditi pokret celovito, a ne onako samo djelimično. Bodybuilding pristup je jedna stvar, a mi pristupamo funkcionalno, anatomski, naravno, želimo da imamo mišiće, želimo da izgledamo lepo, a pre svega da budemo funkcionalni i zaštićeni od povreda, jer na način da uđeš prvi put u životu u teretanu i da želiš da nagruvaš biceps, verovatno da ćeš nešto da ostaviš u disbalansu i onda ne samo što ćeš da se povrediš, nego onda nećeš moći da treniraš i sve to što si napumpao taj biceps verovatno će da odi. Pričali smo o horizontalnom guranju ili benču, pričali smo o vertikalnom guranju ili presu i sada još treba da pokrijemo to guranje na dole što su propadane. To je vežba koja će u suštini da angažuje grudi dosta, ali će primarno da se pokreće tricepsom koji je zadužen za ekstenziju lakta. I sada, mnogi imaju problema sa tim propadanjima zato što im je antropometrija, dužina poluga, kao jednostavno građa, grudi, ramena, trapeza i svega ostalog, tako da to malo više ide na tu tetivu bicepsa i na deltoid i moja građa je takva između ostalog. Tako da u suštini u tim propadanjima baš treba paziti da ne odete previše napred, nego da jednostavno budete u toj nekoj dobroj funkcionalnoj poziciji
iz koje možete lepo da se gurnete i da aktivirate triceps. To vam je veoma važno. I ja i propadanje stavljam u tu, ajde da kažem, kategoriju osnovnih vežbi guranja, zato što će i ona da angažuju mnogo mase, ali sa druge strane postoji dosta onako ne baš ozbiljnih pristupa treningu. Mnogi tako rade kalisteniks, a to ne bi trebalo, gde samo što više to bolje, a u stvari pre svega treba osigurati taj dobar pokret. Rekli smo, stabilnost u ramenom pojasu, veoma važna stvar, ne možeš da guraš ovako. U svakom slučaju će u jednom trenutku najslabija karika da pukne i kada je taj pristup, takav pristup osiguran, onda u svakom slučaju propadanja su sjajna vežba, veoma delotvorna, veoma gotivna i treba je koristiti. Prošlo je vreme da pričamo o dodatnim vežbama za to guranje. Kako možemo da pomognemo svom guranju? Tako što ćemo da ojačamo grudi, tako što ćemo da ojačamo tricepse, da ojačamo ramena. I evo da krenemo od grudi. Kao što smo rekli, grudi su postavljene ovako. Dakle, to im je dužina i njima jako prijaju sve vrste razlačenja. Ako ćemo da pričamo o nekoj osnovnoj vežbi za pektoralise, to bi verovatno bilo to. I ono što je zajedničko za sve te vežbe koje ja gotivim, dakle ovo što sam sad radio je razlačenje bučicama na klupi. Osim toga, jako su dobre vežbe razlačenja na sajlama. I one mogu da budu više pravaca, mogu da budu od ozgo na dole, mogu od ozgo na gore, mogu eventualno ravno da budu. I ono što je za sve njih zajedničko jeste da treba na kraju pokreta da isfokusiraš taj kažiprst i da završiš pokret tako, a ne da opet pustiš lopatice i da završiš ovako, zato što će onda ramena to da radi. I kada pričamo o tim sajlama i uopšte o tim malim nekim dodatnim vežbama, najbitnija stvar, veza mozga i mišića koji želiš da pogodiš, jaka kontrakcija, zato što u suštini koliko si ti jak, to ne zavisi od strukture tkiva, nego baš od povezanosti mozga i datog mišića. Mnogo toga je na tebi i mnogo toga je u tome koliko si ti fokusiran za trening, koliko se tome posvetiš i koliko uopšte osjećaš ono što radiš. To je esencija cele priče. Kada pričamo još o dodatnim vežbama za guranje, osim ovih za grudi, možemo da odradimo dodatne vežbe za triceps, pre svega skull crusher ili onaj potisak sa čela je jako dobra vežba za to. Dobro izoluje triceps i treba u fokusu da nam bude da se laktovi ne pomeraju i da ostanu onako ruke paralelne što uže, da to bude tako guranje stabilno, lagano. Osim toga, triceps ekstenzije mogu da se rade na sajlama, pre svega onako od ozgo na dole, to je ono što svi volimo da radimo, a pošto je triceps troglavi mišić, treba imati u vidu da treba raditi i ekstenzije ruke iznad glave, zato što tako pogađamo na jedini način, tako pogađamo dugu glavu tricepsa i to nam je jako važno. I treća grupa motora za guranje, za pokret guranja kod nas su ramena. Ja sam u zadnje vreme, posljednjih godina, dosta zapostavio ramena i u jednom trenutku, jako su mi grudi postale dovoljno jake, osetio sam da to nije ni stabilno i ne mogu dalje da napredujem, upravo zato što mi deltoidi nisu dovoljno jaki. Tako da, pogotovo prednje i srednje rame, prednji i srednji deltoid imaju ogromnu funkciju u guranju i ono što sam ja kod sebe video, veza estetike i funkcije. Dakle, pogledaš mene, sve je okej, ali ta ramena su manja nego što treba da budu i upravo toliko mi je nedostajalo da ona budu skroz funkcionalna, tako da eto, za to srednje rame ja kažem svima, treba raditi lateralna dizanja, letenja i uglavnom na što treba obratiti pažnju. Vraćamo se na onu stabilnost sa početka, ključne kosti treba da ostanu u mestu, ramena treba da ostanu što dalje od ušiju i tako treba da letiš i da forsiraš da digneš mali prst na gore. To je veoma važno. Ovo uopšte nije vežba gde treba da potenciraš kilažu zato što iz nogu možeš mnogo više da digneš, a isto važi i sa predručenjem ili dizanjem ruke ispred sebe. Treba pogoditi taj ugao pod kojim ćeš da dižeš bučicu i ono što sam ja odskoro uveo je da budem malo u pretklonu jer ću na taj način bolje da aktiviram deltoid, ali naravno možete da ostanete i uspravni i to će otprilike biti to. Znači, treba voditi računa. Sad malo treba da popričamo o vežbama vučenja. Za razliku od guranja, ono ide u tri pravca, vežbe vučenja ćemo da pograđujemo dva pravca, pre svega vertikalno, a onda i horizontalno vučenje. I kada pričamo o vertikalnom vučenju, taj osnovni modalitet pokreta je zgib. Onaj ko ne može da uradi zgib ili ne može da ostane stabilnog ramenog pojasa pri zgibu, treba da nađe alternativne metode. Negde je to lat mašina u teretani, to uopšte nije loše, ali može da se koristi i guma, mogu da se koriste i karike, možete da koristite i partnera da vam pomaže onoliko koliko treba,
ali osnova svega toga je da koristimo prave motore za vučenje, jer mi možemo da vučemo na mnogo načina. Pre svega, šta je uključeno u to vučenje? Veliki mišići leđa ili latovi, oni treba da nam budu osnovni motor za vučenje. Ali mi za vučenje koristimo i bicepse, i rotatore, zadnje rame, pogotovo. Kad smo zadovoljili tu definitivno najvažniju stvar, a to je stabilan rameni pojas, na taj način ćemo očuvati tetive bicepsa, ramena uopšte, znači vrlo važna, esencijalno važna stvar. Upale tetiva baš dugo traju, teško se oporavljaš od toga, a i sam pokret kad ga naučiš kako ne valja, a to je sa ramenima gore, tako može da se vuče, ali to ti jednostavno neće odgovarati, nećeš napredovati, čekate problem sigurno, i kada to zadovoljiš, onda možemo da pričamo i o hvatovi. Pull up, normalan zgib, to je nadhvat, i u suštini tu ćemo da potenciramo leđa, nećemo toliko da angažujemo bicepse, dok ako okrenemo hvat i radimo sa pothvatom, tu ćemo sigurno mnogo više da angažujemo bicepse. Uz to postoji neutralni hvat, možeš da radiš zgibove na karikama, i moj predlog je da stvarno koristiš sve načine za vučenje, jer svako menjanje ugla, da li je to ovako, ili uopšte u šakama, će malo na drugačiji način da pogodi ta leđa i mislim da je korisno vući na sve načine. Drugi pravac vučenja, horizontalno, veslanje u pretklonu je negde osnova svega toga, ali to je onako malo problematična stvar, pogotovo za početnike, zato što je uključeno celo telo. U pretklonu si raditi leđa, ceo rameni pojas, cela leđa, bukvalno noge i sve ostalo, i onda je teško fokusirati se baš na latove, velike mišiće leđa koji to treba primarno da rade, i zato ja uvek predlažem ljudima da se naslone na klupu, dakle bench supported, i to je odlično raditi jednoručno, da li su kettlebellovi u rukama, da li su dumbbelli ili bučice u rukama. U svakom slučaju mislim da je jako dobro raditi neku jednostavniju varijantu u početku, a onda naravno kada imaš više snage, više stabilnosti, više svesti, više povezanosti sa mozgom, super je da odeš u pretklon i radiš to veslanje u pretklonu sa šipom. Jedna jako dobra početnička opcija za horizontalno vučenje, mi je stalno koristimo u prvom timu, i ono što je ovde jako dobro je što pozicija nogu u odnosu na karike može da odredi nivo opterećenja, što su ti više noge tamo dalje, prema pravcu očiju kome gledaš, to će ti biti teže, bliže zgibu, kao da radiš zgib, ili što su više noge ovamo, tebi jednostavno manji ugao, ali ono što je nama najbitnije u stvari da taj rameni pojas ostane stabilan. Sa tom osnovom, kada čovek nauči da ostane stabilan i da drži bradu nazad, mi onda možemo da ih prebacimo i na bench pa da vuku u pretklonu, i čak na ovaj bent row osnovu što se tiče tog vučenja, jel tako? I jednoručna vučenja u pretklonu, i uopšte jednoručna vučenja na sajli su super stvar da se uključe u svaki trening vučenja, zato što je to baš dobar način da se isprave disbalansi, da leva i desna strana dođu u balans, da mogu da funkcionišu zajedno, i da aktiviramo kor i da potenciramo njegove antirotacijske sposobnosti. To je u suštini primarna uloga kora, da kad se uhvatiš za neku kvaku ne zarotiraš se ceo, tako da opet radi celo telo, opet je to funkcionalno, ali sa fokusom na to pravilno vučenje gde je rame u dobroj poziciji, i samim tim i prednja i zadnja strana tela, koje su u suštini zadužene da to sve stoji tako, imaju dobru pravu dužinu i samim tim i dobru funkciju. I sada, znači, kad smo pokrili osnovne vežbe vučenja, pre svega vertikalno, zatim horizontalno vučenje, treba da pričamo i o, naravno, mišićima koje volimo dosta, a koji nam pomažu da dobro vučemo. Ja sam, na primjer, u jednom trenutku totalno zapostavio bicepse, znate i sami da dolazim iz crossfit priče, ali mi je bilo, ajde da kažem, važno da trznem što više. U jednom trenutku šta se dogodilo? Osjetio sam da svi ti motori za vučenje rade dobro, ali da su mi bicepsi previše slabiji, da onda prosto ne mogu ovako da držim šipku kako treba, nego moram malo da savijam ruke, bicepsi su krenuli da se pale, i to ti je trenutak kad ja krećem da budžim svoje bicepse opet. I onda, opet kad pričamo o tim dodatnim izolacionim vežbama, mnogo je bitno da si u dobroj poziciji, mnogo je bitno da povežeš mozak i mišić, i mnogo je bitno da je to sve fokusirano na taj pravilan pokret, na dobru kontrakciju, inače neće raditi. Ti sigurno možeš iz leđa mnogo da cimaš na biceps, ali to ti nije cilj. I onda kada pričamo, ajde prvo o tim dodatnim vežbama za jako važan motor za vučenje, a to je biceps, imamo pre svega razne varijante sa šipkom. Ja najviše volim tu krivu šipku koja ti daje dobar ugao ruku, i onda to može
može da se radi na squat klupi, može da se radi stojeći još u nekim modalitetima i naravno sa bučicama je jako lepo raditi biceps, pre svega brachioradialis se pogađa hammer pregibom i njega ne treba isključivati jer oni koji vole da imaju velike bicepse znaće da upravo taj mišić je zadužen da biceps bude masivan, a osim toga ja volim da radim i regularne pregibe, volim da radim Zotman curl koji u suštini angažuje i brachialis, znači malo i podlakticu angažuje i u ostalom volim da eksperimentišem sa tim stvarima i mislim da to može dovoljno često da se radi. I osim toga, pomoćna vežba za vučenje, ja sam je barem tako klasifikovao, letenje u pretklonu za zadnje rame, veoma važna stvar, kako estetski, tako opet i da povučeš, zato što osim latova dosta toga utiče na vučenje i ne samo kao stabilizacija, nego kao kontrakcija, znači motor koji će da pokrene vučenje. I eto ga, drugari, pokrili smo ovim videom glavne vežbe za guranje i vučenje, pokrili smo pomoćne vežbe koje mogu da nam, ajde da kažemo, jačaju te glavne i sporedne motore za te aktivnosti i sada još da pričamo o tome kako ćemo da sastavimo taj trening. Ja bih rekao da ove vežbe za gornji deo tela treba raditi dva puta u toku nedelje i sad sve zavisi kako u ovom trenutku ja guranje odvajam od svega ostalog i jedan trening mi se zasniva na benchu i tad ću se truditi malo više da pogodim triceps, na primjer nekim ekstenzijama, što iznad glave, što na dole, skull crusherima i tako dalje, a drugi trening guranja koji ću raditi, osnovna vežba će da mi bude pres, obavezno ću zatim da radim propadanja i to sa težinom, dok ću na primjer u onom prvom treningu propadanja da radim kao dodatnu vežbu sa nekim većim brojem ponavljanja i kad sve to sabereš, uvek će svaki trening da ima dve osnovne vežbe i onda verovatno tri ili četiri pomoćne vežbe koje ću se truditi neke od njih čak da radim u onoj mojoj jutarnjoj rutini, pogotovo ovo letenje i predručenje zato što mislim da je to baš važno. A kada pričamo o treningu guranja, opet ta jedna osnovna vežba što se guranja tiče će mi biti ili zgibovi ili veslanje u pretklonu. Trudit ću se verovatno da kad radim zgibove onda radim ili neki ring row na karikama ili australijski zgib, dakle na šipkama, isto tako neko horizontalno vučenje, ili kad radim veslanje u pretklonu kao osnovnu vežbu onda ću verovatno zgibove da odradim na ponavljanja i uz to sigurno ću se truditi da odradim barem tri vežbe za biceps, letenje za zadnje rame i to je to. Naravno trening može i drugačije da se složi, može da se radi baš push-pull trening i to opet ima razno raznih modaliteta, ali ovo su vam neke osnovne ideje i nešto kako ja u ovom trenutku radim, ali bez obzira na to kako ćeš da složiš trening, da li će vam biti push-pull, da li će biti samo push pa odvojeno pull od toga, ovo su neke osnovne i sporedne vežbe na koje pre svega treba obratiti pažnju, razvijati varijacije i opet se vraćamo na onaj početak. Prvo obezbedi sebi pravilan pokret, stabilan rameni pojas, onda obezbedi sebi da možeš da održiš pravilan pokret na većem broju ponavljanja, zato što kad naučiš da uradiš jednom, to ne znači da ćeš uraditi 15 ponavljanja dobro kad si umor. Kako to imaš, onda možeš da se igraš sa kilažom i uvek paziš da to ostane pravilan pokret, da to ostane u kontroli, pogotovo kada pričamo o izolacionim vežbama, to je mnogo važno, zato što veza mozga i mišića, ako uradiš ovo, to znači da će kontrakcija biti dobra, ako uradiš ovo, to znači da si malo rameno, malo leđima napravio kontrakciju i ovo je naravno samo primjer i druge se tu stvari događaju, najgore od svega je ovo. Ovo, to je nešto što vežbaš ceo dan i onda, barem kad treniraš, treba da se odučavaš od toga. Nadam se da sam vam pomogao, drugari, osnovne vežbe za gornji deo tela su tu, pitanja se naravno postavljaju u komentarima ili na svim drugim mestima o kojima smo pričali, na primjer, zapratite me na Instagramu, to je odlična ideja, i naravno zapratite ovaj kanal, uključite notifikacije, svašta gotivno nas čeka, dolazi let. Vidimo se, drugari, pozdrav iz prvog tima Vračara, čao!